Maja Marinković otkrila koliko novca je zaradila u RIALITIU. Svi misle jedno, a istina je ovo reality zvezda Maja Marinković. Nedavno je gostovala u jednoj emisiji na Red televiziji gde je otkrila mnoge detalje iz privatnog života, a između ostalog i koliko je novca zaradila učešćem u zadruzi. I dok su svi mislili da je Maja uzela jako veliki novac, istina je drugačija. Ja sam izašla bez dinara, rekla je Maja. Publika je ostala u šoku. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.